Nalazimo se na jednoj od staza u kompleksu turističkog naselja Ada Bojana. Morali smo da nastavimo sa snimanjem da bi vam prikazali sve delove. Prethodni video će vam prikazati najverovatnije napušteni deo kompleksa. Deo koji je bio, kao što sam tamo rekao, najekskluzivniji, najlepši, najbolje osmišljen, sa mnogo detalja, mnogo staza, mnogo rastinja. Ovdje je granica tog dela. Možda ćemo još malo proći jer moramo se tamo vratiti. A ovo je deo koji se još uvijek održava. Moram da kažem, ljudi se jako trude da ne bude da je to neka kritika. Sad je ovaj deo napušten. Napušten je iz veoma objektivnih razloga. Turisti su prestali da dolaze, gosti nisu dolazili. Možeš snimati slobodno. Turisti nisu dolazili, nestalo je novca. Bilo je potrebno puno para za održavanje i polako su objekti došli u ovakvo stanje. Teško je to shvatiti, ali znate, kada nema dovoljno para i u svojoj kući, u svom stanu, teška je situacija i ne možete da uradite sve što želite. Međutim, ovaj deo kompleksa koji sada vidite, u daljini vidite plažu, jel tako, vidite suncobrane, vidite kajkere tamo, to je fantastično. Ovaj deo je sačuvan i da kažemo da taj deo predstavlja veoma autentičan, možda malo skromniji po pitanju smeštaja, ali za mene je veoma autentičan. Te kućice tako u toj crvenoj boji, dole imamo ulaz i ako se ne varam samo kupatilo i stepenice gore koje vode u spavaću sobu. Pazite kakav je to ambijent. To je sačuvano, polako obnavljaju kućicu po kućicu, ja to razumem i poštujem, teško je za sve potreban novac, ali prelepo, zaista prelepo biti na takvom mestu, biti u takvom sređenom ambijentu, otići na plažu, okupati se i vratiti se u svoj smeštaj koji ovako izgleda. Iza njega dolazi drugi kompleks sa zgradicama i onda iza dolazi četvrti kompleks sa kućicama, apartmanima poput pečuraka poređanih u krug. To ću kasnije snimiti u sljedećem videu. Znači mi smo sada na levoj strani, krajnji deo, napušteni kompleks, nekada najekskluzivniji, da kažemo pretposlednji deo, ili ajde ako brojimo s ove strane drugi deo, pa ide treći deo, pa ide četvrti deo. Svuda je plaža, Ada Bojana dužine 3 km. Sada, evo još malo da snimimo ove kućice, kažem, obnavljaju se, evo recimo ova čeka sada obnovu, neke su obnovljene, gore se ubacuju klima uređaji i rashladni sistemi da bude prijatno, ali pazite kakav je to ambijent. Zašto su dolazili milioni ljudi ovde? Pa evo zašto, možete razumeti, može da se zamisli. Ovo je turističko naselje, ovo je turistički kompleks Ada Bojana. Kada dođete ovde, niste morali odavde nigde da idete, ovde ste imali sve sadržaje, eventualno do grada u Cinju, da se prošetate uveče, ali sve ostalo ste imali u ovom kompleksu. Možemo polako da se vratimo, snimit ćemo mi sa druge strane. Ali ovaj deo je toliko fascinantan da ćemo ga mi sada još malo snimiti i ući ćemo u deo da vidite kako izgleda i naš prolazak stazom. Ova kućica čeka obnovu, a tamo su delovi koji su sređeni. Evo pogledajte, priroda preuzima svoje, priroda je naravno pustila svoje, da kažemo, tragove svuda, to je tako normalno, ali i u ovakvom stanju, ja duboko verujem, i u ovakvom stanju mislim da ostavlja utisak na mene lično, pošto su moji prilozi, da možemo još malo, pošto su moji prilozi splet geografije, da kažemo, putovanja, istorije i ličnog utisaka. U svakom od mojih videa im neki moj lični utisak. Ovo mesto na mene ostavlja fantastičan lični utisak i zato vam ga prenosim. A verujem da će i vama biti interesantno. Ovdje je neko nešto radio, sređivao. Pretpostavljam neko turista da je imao volje, da je imao želje, da malo sredi. Pa evo samo na moment da vidite kako je to možda
jednim delom izgledalo. Ovdje je ostala samo konstrukcija. Ne znam kako se zove ovo bilje, prelepo je. Ženski sve će znati, prelepi crveni cvetovi, zaista, mi muški. Možeš i pauzu možda sada. Morali da prekinemo snimanje, na moment smo morali da poštujemo privatnost gostiju, da nam niko ne ulazi u kadar. I nastavljamo. Nisam planirao 2 videa, ali ovo zaista morate da vidite. Vraćamo se stazom. Evo ovdje se vidi ograda, na prethodnom objektu se nije vidjela ograda, ovdje su sačuvana stakla, vidite terasu. I možda, evo, možemo još ovdje malo, pa onda ide deo koji je dosta gust. Šta da kažemo, bilo je pokušaja 2009. i 2019. da se privatizuje kompleks ili deo kompleksa. Međutim, šta se dogodilo? 2009. dogodila se svetska finansijska kriza i taj pokušaj je propao. I tada je bio problem vlasništva, imovinsko-pravnih odnosa. Da, ne znam da li mogu da prođem. Veliki problem imovinsko-pravnih odnosa, odnosno vlasništva nad ovim. Zatim svetska financijska kriza i taj pokušaj 2009. nije uspeo. Također su bili različiti interesi u pitanju. 2019. država je ponovo probala da privatizuje. Više se išlo ka rešenju da se izda na duži niz godina, 30, 60 godina, se spominje 90, ne prodaje, nego da se izda na jedan duži vremenski period i da se ovo obnovi i da se napravi jedan fantastičan hotelski kompleks i da se izda investitorima, da li domaćim, da li stranim. Međutim, i 2019. ti tenderi su propali zbog imovinsko-pravnih odnosa, znači pitanja vlasništva, zbog, da kažemo, različitih interesa koji su se javili. I također došlo je do veoma burne reakcije, možemo i da nastavimo da gledaocima ne bude dosadno, zbog veoma burne reakcije javnosti. Javila su se mnoga udruženja građana, također i lokalno stanovništvo je imalo svoje zahteve, prosto su smatrali, prosto su smatrali da ovaj deo treba da sačuva svoj, da kažemo, prirodni izgled, da ga ne treba narušavati nekim turističkim kompleksima, tako da sve zajedno je dovelo do toga da pokušaj nije uspeo ni 2019. Šta će se događati u budućnosti, vidjet ćemo. I u ovakvom stanju privlači veliku pažnju, veoma interesantno, nadamo se da će biti još interesantnije, još lepše, a ono što se dogodilo u prošlosti sigurno je ostavilo neizbrisiv trag kod porodica koje su ovdje provodile svoje godišnje odmore. To niko nikada ne može obrisati, te emocije, te uspomene ne može niko obrisati, duboko su usečene u njihove umove. To su sada možda odrasli ljudi koji su ovdje kao deca provodili divne trenutke, možda sada stariji ljudi koji se sećaju divnih trenutaka i emocija doživljenih na ovom mestu. Napušteni deo kompleksa Ada Bojana. Kraj.